Misterija istina, pozdrav za sve moje pratioce. Podelite ovaj live. Danas smo sve ljudi koji su došli u štake, u invalidska kolica. Ova žena, koliko godine ne hodaš? 2 godine. Znači 2 godine ne hoda. Kad je ušla, eto, vidjet ćemo Gospod Bog. Ja sam odmah znao da će energije da je pomogne. Jer ja to osjećam. Sad je energija jača, nije kao pre. Razumem da je 2 godine okolica, da je sama, ima veliku kilažu, lekarskim putem nema koga nije obišla, nema svetinju gde nije se molila i treba da nastavi da se moli jer Bog postoji. Ali danas je Bog sa nama, ja sam samo jedan Božji sluga koji radi za Gospoda Boga. Molim vas da podelite ovaj live jer ćete pomoći mnogim ljudima. Nećete da razumete te njihove muke. Ne do Bog da dođete u ta kolica, onda tek tad će da me razumete. Ali Gospod je tu, baš upravo kod nje. Ona je danas nešto dala misteriji, to će da ostane tajna što je čuvala i poklonila. Od svog srca. To će da bude tajna. Nešto mi je dala, poklonila. A za uzvrat, Gospod, sad ga ja molim, nešto mi je ona poklonila. Dala je nešto što je teralo, ja to nisam rekao. Možda neki privezak, možda neku, znači, svetinju Isusa. Isusa. Ikonu. A misterija istina će da u ime Boga, sad na direktan live, kao Božji sluga, zamolim ju da ustanu. Ustani gore. A vi podelite ovaj live. Polako. Pozdravite opet. Sad, Gospod je najjači. U ime Gospoda, u ime Isusa Hrista, hodaj i pođi za mnom. Gori glavu.